Milena Miletić se skoro 3 godine bavi fitnessom i već je uspela da ostvari veoma značajne rezultate. Osvajanjem 2. mesta na takmičenju u kategoriji junior bikini fitness na Evropskom prvenstvu u Španiji, Miletićeva je obezbedila plasman za učešće na svetskom prvenstvu u Južnoj Koreji. Milena je pokazala jedan zavidan rezultat na Evropskom takmičenju i ja joj ovom prilikom čestitam, ali takođe grad Požarevac je odlučio da joj pomogne na njenom putu ka svetskom juniorskom i seniorskom prvenstvu koje će se odvijati u Južnoj Koreji i grad je za te potrebe, Milenine potrebe, izdvojio 3000 evra kao pomoć Mileni da ode na seniorsko i juniorsko prvenstvo u fitnessu i da u Južnoj Koreji proba da napadne neka od prva 3 mesta. Milena Miletić je učenica Požarevačke gimnazije i članica kluba Core Fitness, a u proteklom periodu je ostvarila izuzetne rezultate. Milena, kako se spremiš za takmičenje? Pa kao i do sada, tu je bitan trening, ishrana, apsolutno sve ulazi u obzir i koliko spavam i sve se gleda apsolutno. Koliko vremena provodiš na treningu i kakav je režim ishrane? Na treningu dnevno otprilike bude 3 sata. Ovaj režim ishrane prati određene namirnice i količine tih namirnica i to se sve smanjuje do takmičenja. Za takmičenje koliko moraš da imaš kilograma i kakva konstitucija mora da ti je? Za moju kategoriju nije važna kilaža, gledamo samo, pratimo dakle okom, izgledom. Šta je još neophodno da bi učestvovala na tako velikom takmičenju? Pa neophodna je velika disciplina, dakle takmičenje prosto osoba mora da ima tu urođenu disciplinu i tu je odricanja velika. Prosto ja sam se do sada, kada sam se spremala za evropsko takmičenje, budila sam se stalno oko 5:30, već sam kroz 30 minuta u teretani, sat vremena kardio, držala treninge, spremala se za školu, išla u školu i tako sve uveče opet trening, spremi hranu uveče i tako sledeći dan. Imaš li vremena i za druge aktivnosti? Pa imam, ali to se već malo smanjuje kako dolazi takmičenje. Veliki udeo u njenim uspesima ima i Aleksandar Trajić, trener. Milena inače 2005. godište, to je zaista fascinantan uspeh za njene godine i takođe jako je bitno da ovim želimo da pokažemo da grad Požarevac ne želi samo da finansira i da pomaže ove grupne sportove, ove sportove koji su našem narodu da kažemo opšte prihvaćeni, mislimo na fudbal, odbojku, rukomet, košarku, već želimo i da ove manje zastupljene sportove pomažemo i time pokazujemo da ne pravimo razliku niti između klubova, niti između sportova, ali takođe niti između sve naše dece, koje dece i mladih ljudi, mladih sportista koji ostvaruju zavidne zaista uspehe. Početkom aprila ove godine je na kvalifikacionom turniru u Čačku osvojila zlatnu medalju u kategoriji bikini fitness juniora, dok je u kategoriji seniora zauzela 3. mesto. 4 zlate je osvojila na Balkanskom prvenstvu u Knjaževcu, gde je predstavljala Srbiju, dok je sredinom maja na Kupu Srbije u Beogradu bila najuspešnija u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji. Milena će biti jedina predstavnica Evrope na svetskom prvenstvu u Južnoj Koreji, a ujedno i najmlađa takmičarka.